Evo ovog sunčanog jutra krećemo iz Kragujevca. Vreme je da krenemo u pravu avanturu na Goliju. Sa nekim kolima možeš da osvojiš visinu. Kako bi ti opisao Goliju? Bukvalno čista priroda i to je to. A sa nekim možeš da ispraviš krivinu. Ja sam osvojio ove godine titulu TCR Istok. Mogu da kažem da ni malo nije bilo lagano. Vodimo vas na vožnju u kojoj i priroda i automobil ostavljaju bez daha. Auto Moto Show, subota u 12 na Prvoj. Prijatelj emisije Nissan LF Auto Centar.